Čega se najviše bojiš kada letiš dronom? Pa što se tiče cinematic dronova, tu nemam nekih strahova. Strah da gubim kontrolu nad situacijom. Kad ga ne vidim, kad daleko negde, kad je možda kilometar i više, uvijek razmišljam da li će se vratiti. Što se tiče FPV-a, tu se najviše plašim reakcije ljudi, pogotovo kad prolazim blizu njih. Pa nemam neke strahove, ali imam zabrinutost da se udari u neku drvo ili neku zgradu, pogotovo kad mi ode daleko kad ga ne vidim. Pa to su žice. 20% baterije, 2 km od mesta gde sam poleteo. Ispod mene kuće, automobili i beton. Padobran ne postoji. Postoji samo gravitacija. To je bio trenutak kada sam zaboravio da promenim bateriju pre nego što sam krenuo po taj jedan savršen kadar. 2 km od kuće. Baterija koja ne pada linearno nego naglo. I ja koji sam u sekundi shvatio da je jedina opcija da dron sam stigne nazad. Ovo nije priča o padu, ovo je priča o 15 strahova koje svaki dron operater nosi sa sobom. U svakom letu, bez izuzetka. Upravo ste raspakovali uređaj vredan nekoliko stotina ili hiljada evra, napravljen od najsavremenijeg materijala i elektronike i srce vam ubrzano kuca dok ga uključujete. To nije samo uzbuđenje, to je prirodna fiziološka reakcija na upravljanje skupocenom opremom. Podižete dron na svega metar i nešto iznad zemlje i plašite se da bi samo jedan softverski kvar ili iznenadni udar vetra mogao da pretvori vašu investiciju u gomilu polomljenih delova. Iskreno, mogu da vam kažem da niste jedini. Podaci iz industrije kažu da se gotovo 75% novih dron operatera suočava sa strahom od letenja skupim dronom, zbog čega njihov vrhunski uređaj mnogo češće stoji na polici nego što leti. To je najčešća prepreka sa kojom se novi piloti susreću. Statistika kaže da prvih 10 sati letenja predstavlja najkritičniji period, jer se čak 72% manjih incidenata događa upravo tada. Razlog je jednostavan. Vaš mozak tek uči da poveže pokrete na kontroleru sa kretanjem drona u prostoru. Potpuno je normalno da osetite svojevrsnu paralizu zbog visoke cene kada upravljate tako naprednom tehnologijom. Sve dronđije koje sam upoznao kažu da uživaju u svakom trenutku leta. Međutim, nikome nije bilo svejedno na samom početku. Ovom emisijom želim da vam pokažem da je strah jedna potpuno normalna stvar, koja vas motiviše da budete samo još bolji, jer svaki dan i svaki let su novo iskustvo. Poštujući sva pravila, uvek treba biti oprezan. Međutim, postoji velika razlika između zdravog opreza i straha koji vas potpuno blokira. Oprez će vas držati podalje od dalekovoda i drugih prepreka. Parališući strah sa druge strane zapravo povećava rizik od pada. Kada ste uplašeni, pokreti na komandama kontrolera postaju nagli, neodlučni i isprekidani. Savremeni kontroleri leta projektovani su da najbolje rade uz glatke i odlučne komande. Ako u sred manevra oklevate, možete zbuniti sistem za izbegavanje prepreka. Odlučnost povećava bezbednost, a oklevanje povećava rizik od pada. Jedan od razloga za strah su i društvene mreže. One dodatno pojačavaju ovaj osjećaj. Algoritmi vas neprestano zatrpavaju kompilacijama spektakularnih padova dronova u 4K rezoluciji, zbog čega stičete potpuno pogrešnu predstavu o stvarnom riziku. Pogledate 10 padova za 1 minut i zaboravite da je istog dana obavljeno nekoliko desetina hiljada potpuno uspešnih letova. Zato je potrebno da promenite način razmišljanja. Umesto da se pitate šta ako srušim dron, počnite drugačije da razmišljate. Posmatrajte svoj dron kao automobil. Potrebno mu je redovno održavanje, a poneka ogrebotina ili sitno oštećenje samo su deo puta ka sticanju iskustva. Savremeni dronovi više nisu samo obične letelice. Oni su sofisticirani leteći računari. Prešli smo put od potpuno ručnog upravljanja pa do sistema koji funkcionišu uz naprednu autonomiju pod nadzorom operatera. Kada razumete tehnologiju svog drona, shvatit ćete da letelica sama obavlja oko 90% posla koji se odnosi na održavanje stabilnosti u letu. Kako budete upoznavali mogućnosti ovih naprednih letelica, strah će postepeno zameniti sigurnost profesionalnog dron operatera.
Kad dron poleti sa dlane i nestane u plovetnilu neba, gledaocima ostaje samo taj čist, gladak kadar, horizont koji se otvara, senka koja klizi po krovovima, svet iz ptičje perspektive. Retko ko vidi ono što se dešava u meni u tom istom trenutku. Uvek je to isto pitanje, šta ako nešto danas pođe po zlu? Ali koncentracija i smirenost to moraju da pobede. Godinama letim dronom. Snimao sam svašta, a svaki od tih letova napisao je po jednu novu stavku na koju danas obraćam pažnju, a koju ranije nisam ni primećivao. I tako se ređala i povećavala ova lista. Gubitak signala je nešto sa čime ne volim da se susretnem. Dron leti stabilno, slika je savršena, a onda odjednom crno-beli ekran. Međutim, iskustvo me je naučilo da bi trebalo biti strpljiv. Iako nema signala na tom mestu gde se nalazite, samo se malo pomerite, prošetajte se, okrenite se ka dronu i čekajte da se signal pojavi. Ako se to ne desi, dron će se sam vratiti kući. Nema mesta panici, a iskustvo i redovna vežba grade samopouzdanje. Čega se najviše bojiš kada letiš dronom? Ja mislim da je to slično kod svih. Kad ga ne vidim, kad daleko negde, kad je možda kilometar i više, uvijek razmišljam da li će se vratiti. Mada ima onaj, piše koliko ima baterije, ali uvijek razmišljam da li će uspeti da se vrati nazad. Ja imam mali ovaj Neo 2, pa on je dosta i mali, gore i vetar mu smeta ako ima vetra. I tako, to što se tiče daljina, kad je blizu, kad me prati na biciklu, motoru i šta znam, onda mislim da li će u neku prepreku udariti, jer on detektuje samo krupne neke prepreke, a te sitne grane i tako to ne, tako da može da uleti u grane i slično. Se dešavalo nešto nekada? Jeste, jednom prilikom mi je baš u neku lipu, sva sreća nije bilo visoko, i baš ja ga vučem napolje, on zuj, uspeo sam da ga izvučem iz grana, ali jednom se to desilo. Da, i bila jedna prilika, nevezano za to, da se zamrzla slika. To mi se samo jednom desilo, to je neki bug bio, to je nezgodno, ali sam ga video fizički, mislim, bio je blizu, uspeo sam da ga, iako postoji ono dugme za sletanje i on se vrati, ali opet u jednom trenutku pomisliš da nemaš kontrolu, nemaš sliku, nemaš kontrolu, ne znaš gde je preko slike, ali ovako kad ga vidim, uspeo je da nema često tih situacija baš. Prazna baterija na pola leta. Brojke na ekranu padaju brže nego što bih želeo i svaki put se pitam da li sam dobro isplanirao rutu za povratak. Baterija dronova gubi kapacitet naglo, ne linearno. Ona može da pokazuje 20%, a već sledećeg trenutka stiže upozorenje za kritično nizak napon. Ako se to desi daleko od polazne tačke, iznad vode ili guste šume, tu nema više prostora za grešku. Padobran ne postoji, postoji samo gravitacija. Hladno vreme dodatno pogoršava stvar. Na minusu ćelije gube napon brže nego što proračun na ekranu stiže da to ispravno i prikaže, pa rezerva koju sam mislio da imam u startu nije baš tačna. Na početku snimanja ovog serijala bio sam u Čurugu. Iz centra sam snimao pokrivalice tog prelepog mesta. Dok sam leteo, pričao sam sa Duškom Radmilom, poznatijim pod imenom Monte Cristo, čovekom koji pravi premoćne satove i napravio grešku. Hteo sam da snimim jedan duži kadar koji bih posle ubrzavao i otišao sam 2 kilometra od mesta gde sam se nalazio. Nisam menjao bateriju pre tog željenog kadra, leteo sam i zapričali smo se. Manje sam bio skoncentrisan na let i dobio sam upozorenje da je baterija na 20%. Taj strah da se dron neće vratiti na mesto odakle je poleteo i da ću morati da trčim tamo negde gde bi se spustio, bio je opravdan, ali se sve srećom završilo kako treba. Zato koncentracija u svakom momentu. Sudar sa pticom je nešto što je skoro svaki dron operater doživeo. Prvi put kada mi je Soko prošao pored drona na manje od 1 metra, srce mi je stalo. Ptice grabljivice, posebno u planinskim predelima, dron doživljavaju kao pretnju ili plen i napadaju ga bez upozorenja. Jedan direktan udarac u propeler pri velikoj brzini može da razbije letelicu u komade, a mene da ostavi da gledam kako moja oprema pada sa neba poput kamena. Od tog dana, pre svakog leta, osmotrim nebo unaokolo, jer znam da napad često dolazi iz pravca iz koga
najmanje očekujem. Golubovi su tek posebna priča. Snimatelj Ersan Zemanić je to ispričao u prošloj emisiji. Imao sam pad na Zlatiboru, snimanje pomenutog hotela. Dron je udario u goluba, ono je izgledalo strašno, aj što pada dron, nego što je pao metar od kolica sa detetom, što je bilo, ono, mora da se izvinjavam pola sata, ono je dupla muka. Let iznad gomile ljudi. Kadar iznad stadiona ili gradskog trga izgleda spektakularno na snimku, ali u meni izaziva potpuno drugačiji osjećaj. Odgovornost koja je ipak teža i veća od samog drona. Dron ako padne sa nekoliko desetina metara nije plišana igračka i zato svaki put kada letim iznad ljudi u glavi imam samo jednu misao. Ako nešto pođe po zlu, ovo više nije priča o oštećenoj opremi, već o nečijoj bezbednosti. Zbog toga sam naučio da unapred planiram rutu koja zaobilazi gomilu, čak i kada to znači kompromis u kompoziciji kadra. Neki snimci jednostavno nisu vredni tog rizika. Kada smo kod ljudi, tu je uvek i taj moment da je mnogima i dalje zanimljivo kada vide nekog kako leti dronom. Priđe jedan ili nekoliko njih, pa pitaju sva ona pitanja koliko dron može visoko, daleko. Priđu deca pa se guraju i pitaju mogu li i ona da uzmu kontroler pa da lete. Bio je slučaj kada je tata, inače moj kolega, prišao da se javi, a njegova mala ćerkica je htela da uzme kontroler. Počela je da plače, a tata ju je jedva smirio. U takvim situacijama najlakše je malo se pomeriti, udaljiti ili reći klincima da budu mirni i da samo gledaju, što je veoma teško. Tada snimci nisu više toliko prioritet koliko da se taj dron bezbedno spusti i ne povredi nikoga. Tada zamolim svu decu da se malo pomere i onda ih sve oduševi moment kada vide sletanje ili poletanje drona iz ruke. Tu je bitno samo strpljenje i staloženost. Deca su super publika. Čega se najviše bojiš kada letiš dronom? Pa što se tiče cinematic dronova, tu nemam nekih strahova, ali što se tiče FPV-a, tu se najviše plašim reakcije ljudi, pogotovo kad prolazim blizu njih, kako će odreagovati, da se oni plaše. Pogotovo je to problem na slavljima u salama, na primjer, gde ima starijih ljudi koje plaši zvuk drona, možda zbog vesti koje slušaju sa ratišta u Ukrajini. I onda tu postoji ta neka bojazan, ali generalno nemam neku bojazan sem toga. Da li je bilo konkretnih situacija? Pa za sada nije, bilo je u početku uvek tražimo od mladenaca, na primjer, da li imate poverenje u mene, uvek ih pitam i se plašite, vamo tamo, u principu ljudi sarađuju i kad im kažem tako se krećete, tako stanete, slušaju me, tako da nije bilo za sada nekih problema. Ali u meni čuči taj crv uvek kada radim s ljudima, u tom smislu to me najviše plaši. Strah od neuspeha. Kada snimam, baš zato što najviše radim sam, jedan od strahova je da kadar na nekoj od kamera neće biti baš najbolji, da ću onda morati da se odreknem snimka sa te kamere ili da ću morati da ga naknadno popravljam u montaži. Takođe, kada radiš u timu, snimaš dronom i kada neko traži kadar sa tačnim pokretima u pravom momentu, nije lako ispuniti očekivanja. Trebaš biti skoncentrisan na sam let i tada će sve ići glatko. Sećam se kada smo pre skoro godinu dana snimali najavu jednog velikog događaja u Novom Sadu. Bilo je teško izvesti sve iz prvog puta. Bio je mrak, mnogo ljudi koji su morali biti sinhronizovani, a ti moraš lagano leteti prema zahtevima organizatora. Snimljen je prelep kadar mog Novog Sada i ponosan sam što sam bio deo te priče. Nagli udar vetra je takođe nešto na šta morate da računate prilikom letenja. To obavezno proveravam pre poletanja na aplikaciji UAV Forecast, koja je moj saveznik tokom svih ovih godina od kada letim dronom. Jednom se desilo da je trebalo da snimam nešto u gradu za klijenta. Savršen dan za snimanje, ali je to snimanje naknadno pomereno za 10 dana kasnije, kada vremenski uslovi nisu odgovarali. Posao je morao da bude urađen, vetar je bio prejak, čak oko 20 metara u sekundi. Uvek sam pazio, ali zbog posla i dalje saradnje rešio sam da rizikujem. Dron se odlično držao na jakom vetru, sve je bilo snimljeno, ali strah je sve vreme bio prisutan dok nisam spustio dron
dron na zemlju. Tada nisam ni razmišljao da ga hvatam rukom, već sam gledao neku površinu da ga bezbedno spustim. Iako trava nije bila prvi izbor, sve okolo bio je beton, pa mi je to u momentu bila najbezbednija varijanta da i ako padne, makar će šteta biti manja. Čega se ti bojiš kada letiš dronom? Najveći strah kada letim dronom nije da će dron pasti, već je više strah da gubim kontrolu nad situacijom. Tipa, ima jako puno nepredviđenih situacija kao što je vetar, kiša, žice i tako. I onda je, ako se ne predvidi par koraka unapred, desi se slom. I to je, recimo, jedan od mojih najvećih strahova, da će upravo to da se desi. Šta ti se desilo nedavno? Šta mi se desilo nedavno? Pa, mislim da se jedan od najvećih strahova zapravo i ostvario. Bio je super sunčan dan, za letenje savršeno, svetlo, sve. Moment kad sam digao dron, digao sam ga koliko god sam mogao visoko, od tog momenta je krenula oluja. I vetar je nenormalnom brzinom duvao, i jako se sve brzo desilo i bukvalno to je moment kad je kontrola stala. Dron je krenuo sam da leti, i pokušao sam ja prinudno da sletim bilo gde, međutim, to nije bila opcija jer je odbio svaku vrstu zadate komande. On nije letao, u stvari vetar ga je nosio koliko god je mogao. Srećom ka gradu, manje ka Dunavu, bila je situacija na Dunavu, zapravo na štrandu. I jedno 5 puta smo se rastajali i opraštali jer smo gubili signale. Ali je nekako spletom okolnosti, ipak se vraćao signal i bio sam u fazonu, aha, tu si, letiš, ajde vidimo sad gde si. Čak imam i snimak toga. Gimbal koji je bio zapravo na dronu, odnosno na kameri, je krenuo da pravi kao, bukvalno vetar ga je nosio, videlo se podrhtavanje u slici, pa nisam bio siguran da li će dron u jednom momentu da izgubi kontrolu ili je to samo u kameri. I nosio ga je tako i srećom, jedina opcija koju sam imao je da ga dignem skroz iznad, koliko god sam mogao, i da mu isključim sve moguće zadate tačke i sve, i bukvalno sam pustio da ga nosi i pratio ga tako. I srećom, mislim, splet srećnih okolnosti, on je nekako izašao iz oluje, ali je moment kako je izašao, tako sam dobio informaciju da više nema baterije. I onda kreće druga vrsta drame, a to je kako će sad da sleti na toj visini, da li će da stigne zapravo da sleti. Ali malo po malo, uspio sam bezbedno da sletim, ali onda bio drugi problem, jer sam sletao na raskrsnici. Tako da je ceo splet okolnosti bio onako vrlo intenzivan. Na raskrsnici gde je zapravo prometna ulica je bio kao ako ne stignem za minut, 2, neko će da ga pregazi. I onda je bilo malo trčanja, malo scene akcije da dođemo do drona, ali na kraju sve uspešno. Krađa drona nakon sletanja. Ironično, neki od najstresnijih trenutaka nisu u vazduhu, već na zemlji. Kada sletim u nepoznatom gradu ili udaljenom selu i ostavim opremu samo nekoliko sekundi da bih promenio bateriju, uvek postoji taj trzaj u stomaku da li me neko gleda, da li je ovo mesto bezbedno. Znate i sami, svaka oprema koju imate vama je najvrednija. Bila ona nekoliko stotina ili 1000 evra. Ono što je još vrednije jeste taj neponovljiv materijal na kartici, koji može da nestane brže nego što stignem da ga spakujem. Zato je torba uvek zatvorena, oprema nikad van vidokruga, a rutina pakovanja postala skoro pa vojnički kratka. Što manje vremena provede na zemlji, to manje prilike ostavljam nekome drugom. Zakonske posledice i novčane kazne. Propisi o letenju dronova se menjaju iz meseca u mesec, različiti su od zemlje do zemlje, a ja putujem i snimam na različitim lokacijama gde granice zabranjenih zona nisu uvek očigledne na prvi pogled. Nesvesno preletanje vojnog objekta, aerodroma ili privatnog poseda može da rezultuje ne samo novčanom kaznom, već i oduzimanjem opreme, a u nekim zemljama i krivičnom prijavom. Taj administrativni strah je tih, ali me prati pre svakog leta u novom okruženju. Pre svake nove destinacije provodim više vremena proveravajući mape
zabranjenih zona i lokalnu regulativu, nego što provedemo u samom letu drona, jer neznanje zakona, koliko god nenamerno bilo, pravno ne opravdava ništa. Zato poštujte zakone i propise, a o tome ćemo uskoro pričati u jednoj od novih emisija Air & Crafts-a. Gubitak prostorne orijentacije nešto je što se sada jako retko dešava, ali i taj strah je prisutan. Kada dron odleti daleko i visoko iznad linije horizonta, tokom kruženja, pogotovo kada je to teren koji ne poznajem, u nekom trenutku prestajem da razaznajem koja je strana prednja, a koja je zadnja. Taj kratak moment dezorijentacije kada pokret koji očekujem levo, dron izvede desno, jedan je od najopasnijih trenutaka u letu. Rešenje je uvek isto. Pogled na ekran, a ne na letelicu i disciplina da sačekam da se slika u glavi ponovo poklopi sa stvarnošću. Panika je najveći neprijatelj u tom trenutku. Nagli pokret u pogrešnom pravcu izazvan konfuzijom. Ume da odvede letelicu tačno tamo gde nisam želeo da ide, a savršen kadar će biti pokvaren. Zato je uvek preporuka da pre nego što krenete da snimate, izvidite teren, upoznate ga tokom leta, pa tek onda krenete sa poslom. Čega se najviše plašiš kada letiš dronom? Pa nemam neke strahove, ali imam zabrinutost da se udari u neku drvo ili neku zgradu, pogotovo kad mi ode daleko kad ga ne vidim. Zato što ako se leti nisko, a nemamo senzore za aproksimaciju i tako da, eto, to mi je mala zabrinutost. Je se nekad dešavalo nešto dok letiš? Pa ništa specijalno, osim onako uobičajene gubitak konekcije. Kad se vidi crno-beli ekran, tad ide malo zabrinutost, ali se ubrzo se povrati i dosta su to oni dobro smislili kako da se vrati kući. Sudar sa žicama. Dalekovodi, telefonski kablovi, antene, čelična už od mostova, sve to gotovo je nemoguće uočiti na vreme kada dron leti nekom većom brzinom. Ovi tanki, nevidljivi neprijatelji mogu oštetiti ne samo dron, već i nešto drugo prilikom pada. Zbog toga svaku novu lokaciju istražujem detaljno unapred, ali i pored toga, taj strah od nečega što nisam primetio nikada potpuno ne nestaje. Satelitski snimak sa računara nikad ne prikaže baš svaku žicu razapetu između dva stuba, a upravo ta jedna nezabeležena ume da bude ona koja može da presudi. Čega se najviše bojiš kada letiš dronom? Pa to su žice, definitivno, jer njih senzori ne mogu da primete, da ih registruju i pogotovo kad ih imamo više, to je najveći strah, žice. Da li si imao nekad neku situaciju? Jesam, letao sam noću i podizao sam dron, nisam video da je žica, još je bilo crno na crnom plastici, nije se videla i dron je pao, potpuno uništen. Koji dron je bio u pitanju? To je bio moj prvi dron Phantom 4 Pro. Kvar motora ili propelera u letu. Zvuk je ono na šta se najviše oslanjam. Blaga promena u zujanju motora, mikroskopska vibracija koja ranije nije postojala. To su signali koji mi govore da nešto nije u redu, mnogo pre nego što to elektronika na ekranu prijavi. Otkinut propeler na visini od nekoliko desetina metara ne ostavlja vremena za razmišljanje. Tu jeste da postoji refleks, ali on ne može uvek da spasi letelicu. Zato pre poletanja trebalo bi proveriti svaki propeler i svako kućište motora, tražeći mikroskopske pukotine koje mogu kasnije da izrastu u kvar usred snimanja. Pad iznad vode. Reke, jezera i more, neki su od najlepših kadrova koje sam snimio, ali i najnezgodniji jer moraš da znaš kako se leti iznad vode i uvek moraš biti oprezan. Ako dron padne na travu ili asfalt, postoji šansa za popravku. Međutim, ako padne u vodu, sve je gotovo u istom trenutku. Letelica, snimljeni materijal i uspomene zabeležene tog dana. Svaki let iznad velike vodene površine nosi tu jednostavnu surovu matematiku. Nema drugog pokušaja. Neki operateri koriste dodatke na dronovima u slučaju pada, ali u praksi na udaljenoj lokaciji bez ikakve pomoći, ta zaštita često postoji samo na papiru. Voleo bih da znam kakva su vaše iskustva sa tim dodacima za vodu ili padobranima. Jeste jedna od ideja za emisiju da obradim i takve stvari, a neka mi se slobodno i javi neko ko to koristi. Gubitak snimljenog materijala. Na kraju nešto čega se možda i najviše plašim. Nije uvek to da će dron pasti ili da će neka druga oprema biti oštećena. To je oštećena memorijska kartica ili greška koja se kasnije prikazuje na ekranu i kaže mi da ne mogu da otvorim određeni fajl, a to znači da je čitav dan, ponekad čitavo putovanje, ostalo zapravo nezabeleženo.
Oprema se može zameniti. Izgubljeni trenutak, zalazak sunca, pokret koji se nikad više neće ponoviti, to se ne može zameniti. Zbog toga danas nosim po 2 memorijske kartice i pravim rezervnu kopiju materijala isto veče nakon snimanja, na terenu ili kad stignem kući, jer je bilo situacija da sam previše skupo platio lekciju. Zato i sada proveravam da li je zvuk bio dobar nakon snimanja ili da li su svi snimci sa kamera dobri. Sve ovo uglavnom radim sam, pa je nekada teško biti perfekcionista. Sva sreća tu postoji i montaža, pa se neke greške i tu mogu popraviti. To je ona čuvena rečenica, sve ćemo mi to u montaži. Ovi strahovi ne žive u meni odvojeno, jedan po jedan. Svi oni lete sa mnom istovremeno, u svakom trenutku koji dron provede u vazduhu. Ali baš ta napetost, taj oprez koji nikada potpuno ne jenjava, razlog je zbog kojeg sam do danas izbegao najgore ishode. Strah kada mu ne dozvolim da me paralizuje nije slabost dron operatera. On je njegov najbolji saputnik. On je razlog zbog kog provera opreme traje 10 minuta duže nego što bi možda i morala, zbog kojeg uvek imam plan B za slučaj gubitka signala i zbog kog nikada, ni pod kojim okolnostima, ne letim samo zato da bi kadar bio efektan. I svaki put kada dron sigurno sleti na zemlju, kada propeleri stanu i vrati se tišina, taj osjećaj povratka smirenosti i spuštanja adrenalina podsjeća me zašto uz sve što on nosi i dalje volim ovaj posao. Jer iza svakog savršenog kadra, sa tih velikih visina, negde dole na zemlji, uvek stoji dron operater koji je upravo pobedio jedan od svih ovih navedenih strahova. Tiho, bez publike i spreman je da to isto uradi već sledeći dan. Sad će da sleti, gledaj. Ako ste se u nečemu od ovoga prepoznali, napišite mi u komentarima koji je vaš najveći strah kada letite dronom. A ako vam se emisija dopala, jedan like i klik na subscribe mi mnogo znači jer mi pomažu da napravim još ovakvih priča. Vidimo se u sledećoj epizodi Air & Crafts-a, a do tada letite oprezno i letite pametno. Ćao!